Ναι. Όπλα σε κόσμο. Είναι στο σάτσε το σούσι τι. Gledajte da, uopšte ne slušite fino. To vam je moj savjet. Znači kad god je leto i kad je leto, izađite napolje, neka vam sunce osuši kosu. Fino, što manje, jedino zimi sušite kosu. I kada sušite, znači nemojte ovako, ono što vam rade frizerke, znači ovo. Nego, bar ono, dva laka, od kose. Ako ne želite da imate isti svoj kos. Znači nije bitno koliko je sina, ovog pena, koliko je bitna razmjena.